E pa ljudi moji, malo pre bio freestyle battle između grafitera i skatera, to jest Brade i Mekice, bilo je 1-1. Sad moramo da vidimo da to rešimo. Imamo Severičinu, brate, koji će da predstavlja grafitere. I imamo... Ti si grafiter, Fićo, dođi vam. Dođi vam. Mora. Zojte Popa. I imamo čoveka koji freestyle. Predajem mu, evo. Ne. Pusti me, mora radim bre, Zološki vrt. Nema da radiš bre, nema Zološki vrt. Zološki vrt, idem sa svojim prijateljima. Fićo predstavlja skate ekipu, brate, Sever predstavlja grafitere. Da vidimo druga runda, ko će, zovite Popa, evo ga Pop. Ajde, zam zon, ko će prvi. Ajmo. Imamo i beatbox, brate, profi, sve. Ovo niste vidjeli da on crta i grafite, on je skater u duši. Nema skilo, mora da se... Čekaj, sam. Pazi, Fićo, sad mora da mi opravdaš šopet. Bilo je 1-1 između Brade i Mekice. Ajde, bilo je 1-1. Aj, Bosu, posle nešto niste mogli da se kustiš. Ajmo, zam, ko će prvi. Ovdje pa ću Zam, ko će prvi. Ti prvi. On bira. Ti prvi. Ajde. Skater protiv grafitera. Idemo, beatbox. Za mene, nemoj da mi prodaš šopet. Tiše. Ajmo. Aha. Pa kaže, kada se trash session, svi smo se okupili, betlan sa Severom, mi smo brate skupina, ovde je brate moj brat Mekica, ljubim ga u penis, duvan će mu svećica, ja crtam, Mekica da outline, ja crtam stay, ali ima funk, mi smo brate, ekipa, ali skate tu je, svi smo brate klika, jebi ga, malo sam ispao, da vidimo šta će biti dalje, ne mogu brate. Liga, oni malo će kroz prste, idemo grafiteri. S čim da krenem, a? Nešto za skate, bre. Za skate? Ali hejt za skate. Ne, skate za skate. Lagere. Kao natklina dasci, svaki dan batić, pa morao sam neke stvari mnogo bolje shvatim, da konzerva u ruci lakše mi ide, zato posla da se latim, ljudi posle će da vide kako kidamo mikrofone, kidamo zidove, nismo narkomani, ne šmrčemo spidove, ponekad unem čisto da se dignem, došao sam ovdje da vidim šta vide ljudi od nas, zato duvamo gras, kada čuješ moj glas znaćeš da sam jasan, a on bit će masan i još masnije, naši zidovi bit će najjasniji, kristalno čisto, svaki dan blisto, freestyle nikad nisam bacao isto, samo nastavljam, a on će biti ribo, boli me kurac, posle ići ću sa ribom. Da vidimo šta kaže sudija. Ko je pobedio, skater ili grafiter? Grafiter je pobedio, ajmo ruka. A i on je grafiter, tako smo obojica pobedili.